Nemačka reč za čudo od deteta. Značava utvrđivanje vrste bolesti na osnovu pregleda bolesnika. To je vaseljenski patrijarh. Nemački tunel kroz Alpe završen 1905. godine. Utvrđivanje bolesti na osnovu pregleda bolesnika, to bi bile vaše struke. Hidrogenski element, srpski naziv za hidrogen kod nas je vodonik. Poslednje stotinke, tačan odgovor i wunderkind. Da vidimo koliko vrede Andrijini odgovori. Trebaju nam čisti odgovori. Spremni? Da. Vreme ide sad. Kako se zvao otac Stefan? 7. godine proglašena za prvu autističku državu na svetu? Island. Prošen Berlinski zid? 1980. Odgovora. Ali ja ću reći da je tri tačno. Stefan Nemanja, Minhen i Japan su tačni odgovori. Stefan je govorio kada je postao šef države. Genera. Proglašena 1967. To sam ne znam, to sam. Albanija. Albanija. Može. Vreme ide sad. Veden i uspenje. Tupira Andrija Runum. Zemun. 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 Ime bebe Lončar. Bogorodicu. Slavimo. Da. Pitanje. Vreme ide sad. Prvo igri kviza slagalica. Sedenje na podu prekrštenih nogu. Prijedinjeno kraljevstvo se nalazi jezero Crnjerec. Da. Gde ste po vreme. A kad pomešamo crnu i plavu, vas dvojite. Ali obećali ste! Četiri tačna odgovora ispunili! Ane, Stupski se je Škorska. Dragane. Ali je samo taj sedmerac za jednu peticu. Ide sad! Milan. Znači, na ćirilici dima su se, ne ima vesni. Jeste vi bili strogi kao mama kad su išli u školu za potencijalno budućeg kolegu u Šarenici Nemanju iz kviza i uzimate 5000 dinara. Nije nešto. Ne, znate kako... Ići u redu. Preživet ćete, obećava, a da, 3, 4, sad! Hvalimo. Govorimo, razgovaramo, verziramo. Pa svako vam čast, divni ste, zaista. Zaista ste slabi na inženjeru. U meni se dopada. Pre nego što vidimo šta se nalazi ispod, takođe imate šansu da sa šest tačnih odgovora imate probleme sa ovim vratnim pošljenovima. Evo prilike za to. Spremni? Da. Po jeziku. Imali biste nula tačnih odgovora, ovako imate jedan! Jedan polje... Pas, pljački rastanak je Prnjavčevića. Na Utilus se zala... Da, znate možda? Da. Italije i... Dosta. Jedno ovde nije jedno ko nije jedno. Odgovor, jedno polje napred. Biocenoza je porcelana. Strašno. Tačan odgovor, dva tačna odgovora. Javno, pa dobro. Da, pa dva, nema već. Da vidimo. Andrija, evo me, vi ste sada sam. Samo LGBT pokret. Prevod u značinu. Opa sam. Ovaj bumbalni deo, boli vratni pršt. Sve boli. Dobro, spremni? Spremni. Vreme ide sad. Koje godine je pogubljen Miloš Obilić? Ajmo se boli. Rešetaju. Ali, nismo stigli ovde, pročitavamo, Bayern München je futbolski klub koji je pripremljen. Spremni, Biljana, za novu rundu? Može. Moramo da bežemo. Bar pet tačnih da bismo bili sigurni. Spremni? Graceland. Neda Spasojević je mama je vladar Kuvajta. I drugi po veličini najveći grad u Ukrajini je Harkov. Harkov je voucher za 150 boje. I 95.000 dinara i nijedan voucher ima Dragan. Evo su tu mi neki voucher, tako je. Spremni, Andrija? Ima, koncentrisani. Gnizavci su se masovno širili u mezozoiku. Vidimo šta ste koristili. 175.000 dinara i otišu u spa centar. Naravno, ukoliko izbacimo i Andriju iz igra, ali o tom potom... Ola, ako ima vreme. Hvala da ni ne znate šta će biti. Pitanje. Ovo je tačan odgovor. Mrgu, da ne ljutko, ostajte dugde. Ljutko, Lobačevi, Aleksandar Zobrovku, Serezu. Ruski fiziolog koji je postavio teoriju uslovnog refleksa je Pavlov. Neman. 10 sekundi, vi kao mutivoda, vreme. Docent. Nazvana po latinsko reči za učitelja. Prvi bio tačan odgovor, Mostar je veći od Hrebinja. Evo, na dve runde od završetka već
večerašnje ponoći ovdje. Da vidimo šta dobijete za ovo. Divno znanje? Biće zapakovano vaš ako osvojite. Dragane, evo me. Tri tačna odgovora. Ježanje, 52 karte za igranje. Znati kolumbijski kralj droge. Olimpijskih igara. Ne zabote ove par. Letnje olimpijske igre. Špil. Špil. Novca. Nemate ništa protiv. No. Pa dobro, normalno, svi plaćamo porez. Tako je. Đorđevića imaju isti naslov. Ali tri tačna odgovora. Eter je Zandara. Pozdrav sekar cijela veća Andrija Mika koji ima zdelio za šetka večerašnje epizode. Kako sad, Dragane? Ajmo, Dragane, možemo mi to. Ajmo polako tamo, Barka Biljani. Spremni za svoju rundu pitanja? Vreme ide sad. U kom mjestu je 1959. godine pušten u rad prvi nuklearni reaktor u Jugoslaviji? U Sloveniji. Zove autor dokumentarca Triumf Volje. Tako. Dragane, velike aplauze! Sjetite tu gdje jeste, si spasao s Vilenom Maramicom. Znati nemački arheolog Heinrich Schlim. Uopšte nije malo. Pogledaj film o tajnom agentu 007, Jasoniku zove Ford, brand luksusnih auta. Ne znam. Koji je glavni grad Škotske? No da od svih kojih pitanja dva je tačno, ali jedan nam je trebao! Što je reklo za tri tačno.